Osim Beograda, SNS može da izgubi Niš, Novi Sad i Čačak. Profesor Seferović i Pamučar zaslužni za uspeh Univerziteta u Beogradu. Nemačka preko Republike Srpske pokazuje mišiće. Telekom sponsor albuma Karleuše. Hrvati skresali cene, ali zato i kečap naplaćuju. Ove i druge teme iz današnje štampe komentariše politikolog Mladen Mrdalj. Dobro vam jutro i dobrodošli u studio Probudi se. I sad, evo, komentar na jedan od ovih naslova, da krenemo od novina Nova. Na naslovnoj stranici piše: osim Beograda, SNS može da izgubi Niš, Novi Sad i Čačak. Može li? Kakav je komentar? Sad, imali smo stalno ta istraživanja, pa se nekad ispostavi da su i pogrešna. Pa imamo iskustvo. Milošević je prvo izgubio gradove. Dakle, ako se dobro sećamo, 96. na lokalnim izborima, krajem 96. on je izgubio sve veće gradove u Srbiji. Čak, ako se dobro sećam podatka, tada je 60% stanovništva Srbije živelo u opštinama i gradovima pod kontrolom opozicije. I onda je opozicija dobila jedan ozbiljan resurs u svojim rukama koji je kasnije omogućio organizovanje pa i finansiranje 5. oktobra, znači prevrata 2000. godine. Tako da gradovi su to mesto gde izgleda se odlučuje kuda dalje i mislim da opozicija ima razloga da se bori za gradove, da u neke dve faze, tako kažem, napada stabilnost režima. Prvo da osvaja gradove, jer onda ona može, koristeći resurse tih gradova, da ohrabruje svoje pristalice, da ona sa njima daje poslove, da onda te lokalne medije stavi pod svoju kontrolu. Mislim da tu postoji potencijal, ali nažalost opozicija je toliko razjedinjena da nema garancije da opet neće da se desi neki Boris Tadić koji će da ostane ispod cenzusa, da ne uđe u neke koalicije sa drugima. Moram vas prekinem kad ste rekli da stavi lokalne medije pod svoju kontrolu. Pa jel nije cilj da imamo nezavisne medije, a ne sad kada dođe opozicija pa da dođe da ona kontroliše medije? To je ideal o kome se mašta i za koji ja nisam siguran da je dostižan u našem političkom sistemu. Mislim, pogledajte ove posljednje događaje u Narodnoj stranci. Jel to primer demokratije? Posuđuju se dva lidera i onda se pocepaju. Neko je tu kriv, neko je tu izbjegao da ide na stranačku skupštinu pa da se demokratski unutrašnjom debatom reši problem. Dakle, naša opozicija, evo sad samo da pomenem, opozicija je i dalje bolja od režima, relativno gledano, tako da me ne iseku sad ovi neki botovi i medijski stručnjaci režima, ali pokazuje nam da poluje od istih boljki kao i režim. To je zaista... Potrebno je da vas seku, može sad veštačka inteligencija da vam stavi neke reči. Sad kad pričamo o toj veštačkoj inteligenciji, pa sad videli smo tu aferu, Đilas je juče i podneo prijave, angažuje advokate. Kako se, dakle, na to gleda sad? Evo, rekli ste da vas neko ne iseče, ali sad ne mora ni da vas seče, je li tako? Da, izgleda je to tako. Ja sam vidio samo marginalno, u prolazu sam vidio da je bio protest ispred Pinka, da je on protestovao zbog toga neke zloupotrebe veštačke inteligencije, ali zaista to je onako orvelijanski, orvelovski moment da građani već sada nisu sigurni šta je istina, šta ne, da se veruje o fantastične gluposti, a sutra ko zna šta će biti sa ovakvim nivom veštačke inteligencije, ne samo međunarodnim odnosima, nego pre svega i u domaćoj politici, nivo manipulacije postaje fantastičan. I ja onda mislim da to nameće određene zahteve i pred naš školski sistem. Dakle, da mi već u školskom sistemu moramo da imamo neke časove koji su posvećeni detekciji, treniranju budućih glasača, građana, u tom smislu da oni prepoznaju ili da reaguju na lažne vesti, da nekako izgradimo školski sistem tako da on ne stvara samo radnike, nego stvara i građane. A jesmo li trenutno dovoljno medijski pismeni da razgraničimo šta je to satirična emisija, kako je to najavio? Nažalost ne. Nažalost, mislim da postoji ogroman prostor za manipulaciju. Mislim da režim to dobro zna i mislim da režim to jako dobro koristi. I mislim da oni nisu tu prvi. Oni imaju te savjetnike iz inostranstva koji im pomažu u tome. Mislim da je nauka otišla jako daleko. Mislim da zaista imamo razloga da se plašimo za čak i neke minimume demokratije i slobode u predstojećem periodu. Već sada su zaista zaprepašćujući rezultati naučnika koji koriste te nove tehnologije da bi uticali na svest ljudi. Jel može to da utiče dosta i na život građana, ali i na izborni proces? Da, apsolutno. Pa mislim, pre nekoliko godina je bio skandal sa Cambridge Analyticom i sa upotrebom Facebooka
i targetiranjem određenih segmenata glasača, specijalizovanim porukama koje oni dobijaju, individualizovanim porukama koje oni dobijaju. Za ovih nekoliko godina mislim da je to otišlo u neslućene pravce. Ja i ne pratim nešto specijalno te teme, ali imam dobrih razloga da se pribojavam toga i mislim da mora to da se izvede u Skupštinu i da kad bismo imali pravi demokratski sistem i da se raspravi na koji način politički i obrazovni sistem da se nosi sa tim. Dakle, ne možemo da se pravimo da živimo u 20. veku što se tiče tih medijskih i političkih zakona, a da tehnologija otišla u 21. i 22. vek, jer onda ćemo u tom raskoraku izgubiti našu slobodu. Sada da pređemo na uvek aktuelnu temu, a to je priča oko Kosova i Metohije. Američki ambasador u Prištini rekao je da ne podržava promene granica na Balkanu, pa tako ne podržava ni Veliku Srbiju, ni Veliku Albaniju, a znamo da je za njih Kosovo država. Šta nam onda govori ta njegova izjava? Dakle, u kom pravcu ide? Pa izgleda da on reagovao na ove posljednje događaje u Severnoj Makedoniji. Dakle, na posetu, mislim, Albin Kurti je bio i da tamo nisu bile uopšte makedonske zastave. I onda su Makedonci se naljutili i onda je tu došlo do nekih varnica. I mislim da je američki ambasador reagovao pre svega na taj događaj. Ali zabavljena Ukrajinom, zabavljena Kinom, mislim da Americi ne odgovara da se i ovdje nešto razgori. I plašim se da jedan deo tolerancije koji naš režim ovdje kupuje od Amerike je plaćen time što Amerika sad ne može baš da se previše bavi ovim regionom i status quo je sada najmanja loša opcija. Možda čak i za nas je bolje da je status quo nego da se nešto menja jer promjene bi mogle ići na našu štetu. To su baš mutni poslovi visoke diplomatije, tu treba biti jako oprezan sa tim, ali mislim da trenutno njima je u interesu da sada ovdje bude nekakva vrsta status quo. Ali isto tako je ambasador pozvao Prištinu dakle, da ispuni ono što je potpisano, dakle da se osnuje zajednica srpskih opština. Jel znači sad taj nešto njegov poziv Prištini? Šta nam to? Bez sankcija ne znači. Dakle, mi smo vidjeli da su najavljene određene sankcije. Da li su te sankcije samo onako što se kaže neki kako se kaže, na engleskom je wrist slap, a na srpskom je bilo neko malo šljapkanje po ruci, da se odglume neke sankcije, ili će zaista sankcije biti ozbiljne i zaista mogu da, i da one zaista mogu da oštete Kurtijeve šanse da ostane premijer ili da obore drastično njegovu podršku među glasačima. To je sad ono merilo da li su zaista ti pritisci pravi ili su fingirani u smislu da se zagovara ta američka politika, ali da eto ne želi se još nikakvo destabilizovanje, neke žešći sukob sa Kurtijem. Dakle, oni kažu, ok, ispunite to što je dogovoreno, formirajte zajednicu srpskih opština, ali jačeg pritiska nema. A dok nema jačeg pritiska, onda mi možemo sumnjati da oni žele da zaista ostane status quo, koji oni samo tako retorički brane, ali u praksi zaista ne rade zaista nešto značajno. Sjetimo se za vreme Trumpove administracije, mislim da je bio, nije Grenell, nego Kušner, mislim da je bio, koji je rekao mi možemo da povučemo naše trupe s Kosova, pa onda vi vidite sa Srbima, to je suštinski bila poruka, vi onda vidite sa Srbima kako ćete ako mi povučemo trupe s Kosova. Znači, to je već jedna ozbiljna pretnja. Šta bi se onda desilo? Pa onda bi se otvara prostor za ogromne pritiske iz Srbije prema Kosovu, jer onda kosovski Albanci ne mogu da osjećaju da imaju NATO zaštitu, a oni dobro znaju da ne mogu da izuđu na kraj sa kapacitetima Srbije jedan na jedan. Dakle, to je jedna ozbiljna pretnja iz Vašingtona bila za vreme Trumpove administracije, za koju ne verujem da će da je ponovi ovaj Bidenov režim, ali koji uvek može da visi u vazduhu kao sredstvo pritiska na Albance ukoliko oni zaista po ključnim tačkama ne popuštaju. A sad, dakle, jel popuštaju? Jel idemo mi iole naprijed ka rešavanju kosovskih pitanja ili idemo unazad? Evo sad ovaj primjer sa MTS-om i oduzimanjem licence. Ja mislim da mi što se tiče Kosova ulazimo u jednu kategoriju hroničnih konflikata. Znači, mislimo na Krit, mislimo na Moldaviju, mislimo na Bliski istok, mislim na Palestinu i Izrael. Dakle, treba da razmišljamo u tim kategorijama da taj sukob će trajati decenijama i da se neće iza našeg života završiti. Nisam siguran da postoji vlast u Srbiji koja bez nekih baš dramatičnih pritisaka može da prihvati članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, čak i da prihvati neka vlast u Srbiji članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama u smislu da obeća da se Srbija neće protiviti tome. Mislim, vidimo da je predsjednik Vučić
obećao pa porekao. Zašto ga ja lično ne mogu i kriviti, jer i druga strana obećava pa laže. Ali ako bi se došlo do toga, onda se postavlja pitanje kako će Rusija i Kina reagovati na to. Jer recimo Rusija i Kina, ako Srbija ne želi da sprečava članstvo Kosova u jednim nacijama, Rusi i Kinezi mogu da kažu ok, Srbija se ne protivi, ali pošto je za to potreban naš glas, onda vi dajte nama, misleći na Zapad, vi dajte nama nešto što nama treba, a mi ćemo dati vama nešto što vama treba. I šta je to što Rusija i Kina mogu da traže od Zapada u zamenu za ulazak Kosova kao jednostrano odcepljene teritorije od članica Ujedinjenih nacija? Oni će tražiti nešto veliko, tražit će neki krupan zalogaj. A i Ramuš Haradinaj je zamerio zvaničnoj Prištini što ne sluša Vašington. Tako je, zato što on hvata te glasače na Kosovu koji su apsolutno oduševljeni Amerikom. Nemojte zaboraviti da veliki, iznenađujuće veliki broj deca na Kosovu i dalje nosi imena Madeleine, Bill i Tony i slično, zato što su oni potpuno ubeđeni da je Amerika njih spasila 99. i ranije i kasnije. Tako da oni igraju na te apsolutno proameričke sentimente u određenom delu populacije kosovskih Albanaca, njihovih glasača. I oni tu sad love Kurtija da ga nekako obore, da mu obore tu popularnost, ne bi li ga nekako skinuli sa vlasti. Normalno, to je znači unutrašnja politička igra, to nije teško to vidjeti. Ali ova velika igra oko ulaska Kosova u UN, čak i da Srbija to prihvati, ono što bi Rusija i Kina tražile za uzvrat, da oni aminuju ulazak Kosova u UN, mislim da Amerika i Zapad to ne bi mogla da im plati. Jer šta recimo sad, Rusija kaže priznajte nama Krim, a mi ćemo pustiti Kosovo u UN. Mislim, Amerika to ne može da uradi. Čak i kad bi Amerika to uradila, kad bi Kosovo ušlo u UN, time bi se na sva zvona objavilo da jači tlači i da sutra svako može silom da promeni granice kako god želi, jer naprosto ako su u 21. veku dve sile mogle tako da razmenjuju teritorije dve nezavisne države, onda zašto niko drugi to ne bi mogao da uradi. A da li članstvo Kosova u UN-u može negde da bude garancija za poštovanje ljudskih prava na toj teritoriji? Apsolutno ne može. Vi ste polemisali na društvenim mrežama. Da, bila je polemika ovih dana. Apsolutno članstvo Kosova u UN ili bilo koje države u UN ne znači da će bilo kakva ljudska prava u okviru te države biti poštovana. Mi imamo članice UN koje su teške diktature, gde se nikakva prava ne poštuju. Nema razloga da verujem da će Kosovo to biti i kao članica UN. A s druge strane, tim narativom, tom pričom, da eto, ako Kosovo bude članica UN, da će se popraviti položaj Srba, suštinski stvara se situacija u kojoj se odgovornost za prava Srba skida sa režima u Prištini i prebacuje se na Srbiju. Prebacuje se Srbiji da ona time kao indirektno ili čak i direktno suprostavljajući se članstvu Kosova u UN krši ili omogućava da se krše ljudska prava Srba na Kosovu. I na taj način mi stvaramo situaciju u kojoj su Srbi na Kosovu taoci. Dakle, oni su taoci i mi sad moramo da prihvatimo da oni koji njih terorišu moraju da uđu u Ujedinjene nacije da bi prestali da ih terorišu. To nije način na koji država treba da reaguje na pretnje i na terorizam takve vrste, jer to je zaista vrlo, vrlo blisko, ako mislim da možemo da se i označi kao terorizam, jer pritiskaju se civili, znači ugrožava se bezbednost civila, ne bi li se od njihove vlade iznudili politički ustupci. To je definicija terorizma. Kakva je situacija sa Republikom Srpskom? Evo, novosti pišu Berlin u zaletu, Nemačka preko RS pokazuje mišiće. Desnica je ovih dana istakla tezu da Vučić na neki način trguje glavom Milorada Dodika. Kakva je oko toga priča? Kako to komentariš? Pa mislim da Dodik i Vučić odavno imaju zategnute odnose i to se ne vidi toliko na površini. Učestvuju zajedno na nekim manifestacijama, ali svaki Dodikov potez kojim on sebe približava ili baca u zagrlje, da tako kažem, Moskvi, Vučić stvara glavobolju. Svaki Dodikov sukob sa zapadnim vladama i sa njihovim predstavnicima stvara strašne probleme Vučiću, jer on na taj način se stavlja u situaciju da mora da izlazi u podršku Republici Srpskoj i njenom režimu, a to znači sukob sa Zapadom s kojim on baš ne sme i ne želi da se sukobljava. Na taj način ponavlja se na neki način situacija iz 90. kada je Milošević hteo da ima odlične odnose sa Zapadom, ali rukovodstvo Republike Srpske nije moglo da prihvati neke predloge za rešavanje Bosanskog rata. Tako da na taj način se ponavlja ta jedna slična matrica. Ono što mene zabrinjava je to što ne vidim da režim u Republici Srpskoj ima neku strategiju.
Plašim se da to njihovo sukobljavanje sa Zapadom pre ili kasnije će im se obiti u glavu. Ova eskalacija nameće Zapadu neku vrstu obaveze da čuvajući svoj imidž nastavi da pritiska Republiku Srpsku. Republika Srpska i njeno rukovodstvo očigledno misli da može naći podršku u Mađarskoj i u Hrvatskoj kao EU i NATO članicama, možda i u Austriji donekle. Koliko ta podrška može da zaista ih zaštiti od pritisaka, vidjet ćemo. Ovaj naslov mi je indikativan zato što upire prst na Nemačku, ali ne i na Ameriku. To ide negde niz... ide nekako uklapa se u tu tendenciju da režim u Beogradu je bliži sa Vašingtonom nego sa Berlinom. Dakle, tu postoje također neke trzavice koje se naslučuju, ali jako ih je teško definitivno uhvatiti. Ne može se uhvatiti za glavu ni za rep, ali tu nešto postoji. I mislim da u tim mutnim vodama sad mi rizikujemo dosta, jer ako nastavi ovako Republika Srpska i njeno rukovodstvo da se skobljava sa Zapadom, plašim se da će se platiti neka cena. A negde se stiče utisak da stranke centralno i levo orijentisane ne komentarišu previše tu situaciju sa Republikom Srpskom. Pa nezgodna im je tema. Da, to je nacionalna tema. To je Republika Srpska ipak jedna tema kojom prevashodno dominiraju desničarske stranke. Dakle, to je onaj standardni poziv na zaštiti braće preko Drine, gde se i režim u Beogradu za vreme 90-ih. Milošević je isto bio u nezgodnoj situaciji. Setimo se da je Đinđić pokušavao da iskoristi sankcije na Drini kako bi rušio Miloševićevu popularnost u Srbiji. Dakle, kada je režim u Beogradu uveo sankcije Republici Srpskoj, ta vrsta kritike je dobrodošla Đinđiću da ruši Miloševićevu reol nekakvog zaštitnika nacionalnih interesa. Tako da ova naša, da kažem, leva opozicija ne želi da se hvata u to kolo. Očigledno, strahuje da bi izgubila glasove ušavši u neku vrstu desnog narativa, neko nacionalističkog narativa. A sa druge strane, šta drugo može da uradi? Da podrži Zapad protiv Republike Srpske? Opet, i to je neka vrsta osinje gnezda i tako mislim da se ovako... Držati samo po strani. Drža se po strani dok ih neko baš ne stisne da se izjasne po tom pitanju. Što razumem, ali to nije politika, to nije način na koji se politika vodi. Moraju da se imaju stavovi u tim pitanjima. Ovih dana tema su aktuelna i protesti, ali ne protesti kao njihovo održavanje, već negde plan kakav je za septembar. Imamo tu brojne najave da se priprema nekakva radikalizacija, očekuje se više ljudi od jeseni, negde se priča da je sad leto, pa zbog toga nema dovoljno ljudi. Da li će se možda ti protesti iskoristiti kao priprema za izbore? Pa, radikalizacija mora da ima neku vrstu legitimiteta iza sebe. Dakle, samo reći da šta ćemo sad upasti u Skupštinu, upasti u predsjedništvo, na osnovu čega, na osnovu kakvog razloga, kakvog plana, kakvog opravdanja, zato što su se desila dva masakra i zato što je nastavljena neka vrsta nasilja na ulici, to i dalje ne znači da režim ne uživa veću podršku u odnosu na opoziciju. Dakle, legitimitet radikalizaciji najčešće i najlogičnije je da daju izbori. I na tim izborima, kada se pokaže da su mase više na strani opozicije nego na strani vlasti, onda se otvara mogućnost zaista za radikalizaciju u smislu čak i nasilnog preuzimanja vlasti, jer onda se vidi da je većina građana na strani opozicije, a ne na strani vlasti. Dakle, ono što mislim da većina ljudi ili ne artikuliše dobro ili ne shvata dobro, to je da igranje po pravilima vlasti, dakle poštovanje izbornih procedura i medijskog sistema kojim vlast dominira i izbornih procedura kojima vlast manipuliše, to nekako skraćuje šanse, umanjuje šanse opozicije da pobedi. A radikalizacija sama po sebi opet nema vrstu legitimiteta zato što na osnovu čega se sad juriša na vlast da se ona silom otme. Kombinacija te dve stvari je ono na koji je način, ja mislim, optimalan način za dolazak na vlast. Na izborima se pokazuje da je većina građana na strani opozicije, a onda tako mobilisani građani koji čuvaju izborna mesta, izborne kutije, koji pokazuju svojim demonstracijama da je većina na strani opozicije, onda oni stiču
moralno pravo, stiču legitimitet da zaista radikalizuju proteste, da pozovu policiju, vojsku da pređu na njihovu stranu i da zaista izbace iz kancelarija vlasti one koji više ne zaslužuju da budu tamo. Jer ova vlast nije demokratska vlast i zaista je zaluđivanje misliti da se ona može pobediti tako, samo tako demokratskim mirnim načelima, jer nema nikakve garancije da će oni poštovati i slobodu medija i slobodu izbora ljudi, da neće ucenjivati ljude, jer to ni do sad nisu radili. Tako da ovako razjedinjena opozicija ne verujem da može da formuliše koherentan plan za radikalizaciju, a posebno ne za sinhronizaciju radikalizacije izlaska na izbore. Mislim da je... O opoziciji govori sad, evo, od početka godine imamo registrovane tri nove partije. Jel i to govori o toj razjedinjenosti? Apsolutno, da. Mislim, čak nije ni problem koliko partije ima, nego to što se one tako svađaju između sebe. Dakle, čak i sad, evo, ponovo se vraćam na to, nije mi to draga tema, ali da je ta podela u Narodnoj stranci, čemu to? Mislim, zbog čega? Zašto nije moglo to unutar partije da se reši? To je indikator da je iz dalje u opoziciji glavno pitanje kako biti glavni opozicija, ne kako srušiti Vučića. I mislim da je to zaista i uvredljivo za građane i trošenje vremena i energije opozicionih aktivista. I postavlja se i pitanje da li smo zaista došli do toga da je većini opozicionih poslanika, koji su i dalje bolji nego poslanici vladajuće partije, da sad me opet neko ne iseče, da li je njima zaista dovoljno da budu poslanici, da uživaju poslaničke privilegije, da im kaplje iz budžeta za partijske budžete, mislim budžeta Srbije, to budžetsko finansiranje partija koje su ušle u parlament, da li je to zaista dovoljno? Da li oni zaista dobrim delom, ne mogu da grešim dušu, kažem svi, ali da li dobrim delom je to cilj većine ljudi opozicije? A kako može u jednoj reči to da se opiše? Je li to demokratsko bogatstvo kada imamo toliko novih partija? Pa, da li je demokratsko bogatstvo kada imamo puno partija koje su sve okupljene oko svojih lidera koje gledaju kao bogove? Dakle, da li je demokratsko bogatstvo ako imamo 50 malih Staljina i jednog velikog? Mislim, ne bih rekao da je to demokratsko bogatstvo. Mislim da je demokratsko bogatstvo kad postoje unutarstranački izbori, kada se nešto raspravlja unutar partije, pa kada jedna većina unutar partije pobedi drugu, ali se partija zbog toga ne raspadne. Mislim da je to bogatstvo demokratije, a ne ovako čim se posuđaju dva lidera, oni se raziđu i onda je svaki apsolutni šef, sultan svoje partije, kao što je Vučić šef svoje partije, bio on sad na čelu ili ne, formalno. I šta smo onda dobili? Jednog Vučića na vlasti i ko zna koliko Vučića u opoziciji koji čuče, samo čekaju da dođe na vlast, da i oni budu kao Vučić na vlast. Mislim, čemu to vodi? Zato ja kažem, nije poenta u političarima i ličnostima ovo ili ono, nego je poenta u pravilima igre, u pravilima politike, u izbornom sistemu prema kome ti političari igraju, jer ovaj izborni sistem šalje poruku političarima. Nabacite ta 3% nekako, ući ćete u skupštinu, plata, privilegije, budžetsko finansiranje, Bog da vas vidi. Jer je li to poenta? Mislim da ponašanje naših političara nije samo zbog toga što su oni, ne znam, lično sujetni, loši ili šta znam. Mislim da je veliki izvor, uzrok njihovog ponašanja ovakvog, taj izborni sistem koji im omogućava da ta sujeta ih odvede u pravcu daljeg cepkanja, sukobljavanja i sl. Kad bi se promenila pravila igre, kad bi se promenio izborni sistem, mislim da bi onda se i oni drugačije ponašali. Evo sad ukratko jedna samo paralela. Nigde u pravilima košarke i fudbala ne piše da košarkaši moraju biti visoki, a da fudbaleri moraju biti niski, prosečno gledano. To nigde ne piše. Ali to je efekat nekih drugih pravila. Koja su to pravila? Pa u košarci poen postižete tako što prebacite loptu na 3 metra visine, a u fudbalu je gurate po travi. I onda nenamerno posljedica je da je zgodnije da fudbaler bude neko ko je niži pa brz, a da košarkaš bude neko ko je visok pa može da dobaci do ta 3 metra. Znači, ta pravila nenamerno proizvode ponašanje i selekciju. I zato nam se političari ponašaju ovako dobrim delom, zbog našeg izbornog sistema. Nemamo još mnogo vremena, ali hoću da vas pitam. Poslanik SNS-a... Važno je da sam ja provukao izborni sistem. To je glavno. Poslanik SNS-a Vladimir Đukanović poručio je da bi država trebala da donese zakon kojim će se regulisati rad nevladinih organizacija i da bi trebalo izbaciti one takozvane soroševce, da bi zakonom trebalo to izbaciti. Kakav je komentar? Pa to je samo jedan delić mozaika sklapanja diktatorske vlasti ovde. Dakle, Aleksandar Vučić je taj koji najavljuje stadione, projekte, bazene,
reforme, svašta. On je taj jedan koji ima plan za sve nas. I onda građani koji su zabrinuti strašnim promenama i u svetu, i u kući, i na ulici, oni kažu pa dobro, makar je na čelu države neko koji ima plan za sve nas. I taj jedan čovjek koji ima plan, on mora biti bezgrešan. Moramo verovati da je on bezgrešan, jer za Boga ako čovjek koji ima plan za sve nas, koji ima, vidi neku budućnost, ako ni on nije bezgrešan, pa ko nas čuva onda od... Ko nas čuva od nesigurnosti? Zato onda ono proizvode kao neki strani agenti koji su strani plaćenici da nas plaši. To je standardni recept svih diktatora. Dakle, to je najlakši način da se optuži neko drugi za probleme, a ne taj koji je odgovoran za sistem. I mi se stalno vrtimo u toj matrici da postoji taj jedan lider koji sve zna, koji sve može i koji će da nas organizuje. I mi nikako ne možemo da prevaziđemo to i da kažemo da postoji zaista jedna neophodnost da postoji pravna sigurnost. To je ono što nas čuva. Pravna sigurnost, a ne volja jednog čoveka. Dakle, da sudovi, zakoni, policija rade svoj posao. To je ono što je sigurnost. Znači, nije ni pravda toliko bitna koliko predvidljivost. Da mi znamo šta će da se desi sutra ako se neko nešto uradi, da ga čeka to i to. Dakle, ne treba nama toliko pravda i pravičnost koliko predvidljivost. Da znamo ako se nešto desi ovako, onda će reakcija biti i policija i suda i tužilaštvo ovako. To mi nemamo. I onda je naravno svako ko kritikuje vlast, ko kritikuje takvo uređenje, mora dobiti neku etiketu. I pošto je sad u modi naravno Soroš je problem, eto sad ćemo etiketirati ljude da su Soroševci. Ili čak ako neko i dobije novac od Soroša, pa šta? Mislim, dobija i država Srbija, dobija pare sa Zapada kroz razne donacije. Pa to nije sumnjivo, a ovo je sumnjivo. Mislim, videli smo se predsjednik Vučić sastajao sa sinom gospodina Soroša. To nije sumnjivo, a ovo je sumnjivo. Unajmljivo je Tonija Blaira i Šredera, to nije sumnjivo, ovo je sumnjivo. Dakle, Đukanović je naprosto deo jedne diktatorske mašinerije i on radi ono što je radio i do sada. Hvala mnogo što ste ovog jutra izdvojili vrijeme za naše gledaoce. Politikolog Mladen Mrdalj sa nama komentarisao dnevno aktuelne teme.